Ma jo, meni jedem. Može, oco. O, počeo je. Krenulo, ajde, uzbiljite se. Ajmo, plavi! Ajmo! Ne bre, plavi, nego polo. Majke, markeri treba. Treba markeri, brate, ne znam nija koji su naši. Aj, fičko! Bravo, rušušnje! Ovaj! Pušiš, Žarko? Nemoj da me zezaš, brate. Stvarno? Ja nikad u životu, brate. Nisam majke. Oda mene? Da, nisam majke, majke nisam. Pa nisam ja bio u Petrovcu. Ti si snimao, ti si pratio. Da. Nije pratio ko puši. Da, ko kome puši. U tajnosti. U, ja se izvinjavam, ovaj sve se snima. Ja bio si pivo, Milice pije pivo. Ja ne znam koje je ovo pivo, neko italijansko. Mešo piva. Poslije ću crnogorsko i... Ovdje treba da čuva bebo, Milice treba da ljudi snima. Jeste, sinoć mi se žali, kaže, četiri meseca nisam došla. Da. Ja, rekao, pre neke dene sedi kuće, kaže, Milice, rekao, napolje poklenu, kaže, htela sam da dođem ako želim. Bravo, bre, igrajte, tako. Prođi, bravo, ajde. Prva. Druga. Može, može, idemo. Bravo, bravo. Bravo. Može. Bravo, ajde, malo okreni. Ajmo, korna. Ja čekam sljedeće. Joco, ajde u golmana, Joco. Znači, lopta da padne kod golmana. A ko je golman? Ovaj mali u svetlo plavom, a? To. Bravo! Evo, jao, i ko nama daješ golove, a sad ne daješ golove. Nazad reku trener! Gde su sunce, bro, ne vidiš gomilu sunce. A ovo znaš ti da se namestiš. Nema kome, drži ga tu! Ne mrdaj tu, gde ćeš? Bravo! Bravo, mole, kako si još nema. Može! Može! Bravo, evo ga! Može! Ejdja! Ajde, cika. Bravo. Daj, Fići. Bravo, Fićo, bravo. Može leva, može desna. Bravo. Neka pušti na to, se zvrndaju. I ko, jebem li ti majku ja? Hoće neko ovo? Ne znam koliko ovo, bit će su... Pazi! Iju! Ode nam! Evo se sad da to ležem ovaj... A vetar ovaj zajeba. Evo smo. Pomeraj se, Marija, sve to. Nisi donali Hilti da izbušite. Sedaj, ma ima vesta? Sedaj, bro, dobro dan, dobro dan. Aleksis, ajde. Evo ga, poti je moja koleginica sa pulmologijom, a i bila ti džak. Hvala na pivu, ne znam gdje najkada ovo. Kako može? Kako može? Kako može? Seci tu, Savče. Bravo. Bravo, Fičko, bravo, Fičko, ajde. Desno, bre! Ajde sam! Kreni! Bravo, ajde, Davide! Penal!
Nije. E, ne, držam kišu. Jo, ja bi, ali ne znam sa čim da mrdam kameru onda. Desno, nema niko. Bravo, Fičko, bravo. Bravo, Fičko, ali ne mora kroz noge. Napred, idi, da sliđi u sredinu. Nikice, sad, ljubite me. Što je menio Jocu i Fiću? Jocu i Davida. I Davida, da. To je Ikice! Daj, ugi! Cepi, ugi! Bravo, Ugiša, igra se, ajde! Ajde, David, istrči polako, ajde! Bravo, ajde! Evo, 1-1, golman! Halo. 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 Uf. Stani. Aj, Savče. Halo. E, sad čujem, da. Aha, e, kod mene on na bubnju, ja sam sad na bubnju na turniru. Za neki 15 minuta bi trebalo budem slobodan, pošto sad snimam utakmicu. To. Da, da, ali sa ove druge strane. Sa ove druge strane, znači od dobdaništa. To. I ovaj je Šumadija dole, vidjet ćeš turnir, se organizuje, ima dosta dece. Šumadijin teren na bubnju. Važ, važ, dobro, a javim se, pozdrav. Pauza, pauza, pauza. Igra, Joco, bravo. Bravo, Joco. Bravo, Jovane. E, znate što Joco igra ovako dobro? Ima nove kopačke. Koja marka? Brza. Koliko koštaju? Ne znam. Adidas, Puma. Ne znam. Evo ga. Bravo, bre. Nije faul. Faul sudio, brate. Sudio faul, brate, nisu ga pipnili, ispala golman iz ruke. Ispala mu iz ruke, 100%. Nemojte, ljudi, to suđe. Ajde. Šta će da radite? Poništen gol, ustani! Poništen gol, ustani. Nemoj koji iz čave da mi tu bacuješ neki. Iz čavu, a? A ne bi, nisu ovi svi za polona, ali iz KV. Može, Bogi, može, ajde. Bravo, Jocu, evo ga, Bogi. Bravo. A ne moj, Fić, evo ga, faul, bre. Bravo. A nije faul. Ajde, Fićo, na prvu jebo.
ali... Gledeš, hoće mi polomite te suncobrane, neću dijan za sljedeći turnijer. Voj, Bogi tu, voj, voj! Bogi, ujedi ga za pertlu. Evo ga out, evo ga out naš, ajde. Bogi, Bogi na kvar. Ja nisam mogu da nasim puno ovo. Bravo, Fićo, vozi, Fićo, bravo. Druga! Ovo je tvoj mali dok okrene. Bravo šut, bravo šut. Bravo, Iko. Bravo, momci, bravo. Bravo, vozi, vozi. Vozi. Bravo, aut, ajde. Za arenu mora da se, za ovaj gore mora se organizovati barem jedan suncobran, eventualno dva. Jer tamo će da bude pakao gore na, na Požarcu. Požarac je, bote, Petrovac. Teo! Bravo! Pa to je te jedan organizovan. Jeli, deki, mi da propadnemo za 800 kinti, ali znam da nisam... Jeli, jel vidiš ti dole ono što je palo? Da neko da plati. E, stvarno vidi za lepi kad si video. Evo ja tamo, vidi. I onaj tamo transparentno. Ako su to uveze? Pa će platiti kamere, dronove... Pa dronove, pa kamere... Pa me gleda neko specijalno izredno. Ja sam Karina. Šta misliš, koliko ne izgledamo? Pa mi nije moći. Pa i ovima ovamo, mislim. Bilo je ekscesna situacija. Kad je bilo to gdje piće, ja? Predi, šta? Predi, predi. Sinoć, brate, u Nebre, u Plazi, brate, Branik. Stoji Stubić. Ma ne bre, vozio sam i Milu, to je prvi udes koji je imalo u auto. Ma ja sam lagano išao, brate, nego što... To je ta kotizacija, lepo je čovjek. Slušaj, ja sam u devetom mesecu trudnoće krepila u kontejner, nisam mogla od stomaka da vidim. Aldo. Nisam mogla se okrenem, lepo. Bravo, Iko, bravo, Iko, bravo, Iko. Vozi! Vozi, Davide! Bravo, ajde, Bogi! Druga, druga! Ne možeš ti, ne. Bravo. Druga. Bravo gol. Bravo mali, bravo. Ajmo korne, ajde. Na gol, bravo. Šta, opasan gol mali. Nemoj bre, Maro, dolaziš na teren zabranjeno za roditelje. Ajde. Igraj, igraj golman, ajde. Bravo, Iko. Priskoči ga. Ovo mi mali liči na ono što brani za metalac kralja. Dobri, jebate, jeste, da. Jeste. Moguće, vrlo moguće. Redko, deci, ovako baš šaro. Bravo, Iko. Bravo. Maru je za malo ikada da gol sad. Za malo ikada da gol. Šutno je tih pored gola. Pa gol, koji je na maj. Evo, šta sam ti rekao? Neće. Oh,
Daj, reci Mici tamo nek uzme, Davidovi Kevi. Da uzmi kišu. Leđa, bre! Bravo, Iko, bravo! Ajde, Iki! I uzmi kišu, bre, sad. Stavi tu! Stavi tu! Neka ga, nemoj dirati. Ne, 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 ne. Ja sam dobrala. Pa taj, bravo. Zove gasim. Što treba, voda? Što ti treba? Ne vodu. Kupi mi sok. Nema uzeo ga na malo. Pivo. Ne, ne, pivo. Druga. Ajmo, korna, ajde. Neće. Out. Ima još 9 minuta. Sjeci tu, bravo. Bravo, Davide. Brate, šta brani mali. Ajmo, korne, ajde. Ajmo golman, e. Bravo, Jocika, bravo. Bravo. Nije to naš kišobran, baci. Daj, daj, daj. A što ga ne koristite? Rekli su mi da Ikinoj mami predam. Bože, me sačuvaj. Jes, ima zlatnu ručku. Dao mi je, ne znam. Pozdravio na Miloš, sad će da ga ne tako ruči. Snima se sve. Nek se snimi, nek uđu u zapis. Druga. Bravo, evo ga, Fićo! Jo, dobro. Kako mu vrijeme vuče, da kako vuče. Bravo, Fićo, tere, evo ga Davi, desno, bravo. David. Možete da je, bravo. Joj, za mene. Može, Fićko. Opet David. Baš. Kraj, bravo, momci. Pa ima kod nas još 7 minuta, bet. Radnički dobio jedno 3-4-0. Ništa, pusti. Kod nas 2-0. Ja, 1-0. U kornerima sam mislio. Nije, bre, to napolje. I nerešeno odgovara. Pa da. Druga. Bravo, trči. Stiže mali jebote. Stiže mali je. Ovi naši metiljavi.
Polako, Joco, polako. Odmori malo. Polako. Ja pa... Da priđe Sava. Pa gdje si ti mani, bre? Sljedeći turnir, bazenčić, one nadvavanje. Evo ga Sava, Sava ide. Sudija se umorio, polako. Polako, polako. Kraj sudija, još 5 minuta. Mori sudija. Evo ga, Sava Bougi, bre. Bravo, evo. Ajmo, korna, ajde. Aj, Fičko, lagano, ajde. Eno ga Ika tamo skoro. Nemoj jako. Ika je na drugoj. Bravo, bravo, Fičko. Bravo, Fičko. Vetar dunuo taman kad treba. Nije bre gol. Nije, nije. Koliko pija popija ovaj tvoj muž? Ja sam mislio da sam ja najviše popijao non. Igre golman bre! Bravo Gošo, brate. Kako on to lagano radi, brate. Mnogo vežba. Da, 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 da. Vidi ovaj Bogi koliko je brz, vidi ga. Bravo. Bravo. Ništa, Joco, lagano, Joco. Može, Fićo. Ajmo, korna. Ajde isto. Isto, Fićo, isto. Isto, ovo je jako mnogo. Odi. Odi. Opa! Bravo, bravo. Daj ga. Stali, deco. Igre, Fićo. Ajde. Jebi ga, sine. Može, Ugiša, može, Ugiša, bravo. Nazad, nazad. Seci, Ugi. Bravo. Marina, neće neka kiša skoro. Samo nemoj grad, neka bude kiše, a nemoj grad više. Ako padne kiša, kako se vam posla Polako. Bravo, Jocke, bravo, može, Jocke, bravo. Aj, Fićo. Ajde, jedan, ej. Bravo, Jocke. Bravo, Bogi. Ajde, Bogi, izguraj. Bravo, Bogi. Bravo, Joco. Druga. Bravo. Uđi. Ne staj, Bogi, nastavi. Sad će Ika na gol. A ukupio se je. Ali kad će stavi? Imaš kačket u ranci. Nemam da se gledaj. Aut, ajde, polako je. Još minut, ljudi, još minut, ajde. Ajde, još jedan minut, ajde. Ne bre, ima lopte, ajde. Da, da. Ali nema boljeg od Paje iz Radničkog. Paja, brate. Jesu ovi iz Aresa, Miki? Ajmo, golman. Da, ne bre, znam ljude. Bravo, Fičko, cepaj. Bravo, Fičko. Druga dvojka, ajde, bravo, evo ga. Daj gol! Bravo, bre! Bravo, Bogi! Čivo je mali, bre! Kraj.